taj udar toplog vazduha me je odigao sa zemlje i počeo je da mi cepa odelo, da mi kida kožu. Bio sam ubeđen da ostajem bez kože, bez kose na glavi. Kašljem, pokušavam da izbacim strašno mnogo cementa i prašine iz pluća. Osjećam da sam potpuno mokar, da mi se krv sliva sa rana koje su na glavi, da mi curi iz ušiju, iz nosa, da je gutam u gutljajima. Jedva uspevam da dišem. Nešto žitko na glavi, uplašio sam se da je možda na masa. Jutros je svečano otvoren naš studio. To je bila stara zgrada Avale filma, ona je potpuno adaptirana. I ujedno moram da kažem da je ovo prvi prenos u istoriji naše televizije sa 9 televizijskih kamera. Pogledajmo sada, dragi gledalci, našu prvu emisiju vesti iz novog studija. San mnogo prikaže, sve drugo ništa, ali san. Meni je sada ta slika kako samo oko mog prozora ta ptica crna, ali neki jauk težak. Ja sve hoću da ga, kad dođe da mu to ispričam i da ga zamolim, Mišo, sino, strah me, da mu kažem strah me, nemoj ići, moli te majka, nemoj. Pa snaći ćemo se, ma kakvi ti izgubi posao, ja mislim da bi on poludao. Okupili smo se danas u ovoj aleji žrtvovanih da uz Božiju pomoć osveštamo mesto stradanja naših dragih i voljenih. Kad sam krenuo u grad na posao, na parkingu mi je prišla jedna mala devojčica od 5-6 godina. Kaže, Čiko, ti radiš na televiziji? Pa ja kažem, radim zlato na televiziji. On mi kaže, nemoj Čiko da ideš tamo na posao, tamo će da bace bombu. Kada je Ivan identifikovan, znači kada se sa sigurnošću znalo da je poginuo,
Dobila sam samo ove razne telegrame koje... Jedva da sam imala snage uopšte da pročitam. To je bilo sve što se tiče RTS-a. Povodom tragične pogibije vaše čerke, onoga je samo to, i nedokladivog gubitka, primite moje iskreno saučešće. Kod mene je povodom tragične pogibije vašeg sina i nedokladivog gubitka, primite moje, znači cirkularna. Ona je oko 6 sati krenula, došla da mi se javi. Ja sam mi prvi put u životu rekla čuvaj se. Rekla čuvaću se, šetaću. Ne znam, imala sam strašan neki prvo predosećaj. Plašila sam se, jednostavno sam se plašila strašno te večeri. Znala sam da tata radi. A znaš šta je Nebojša rekao? Rekao je ovako, mama, sedit ću ispred Radovića i gledati kad je budu rušili jer će nam javiti. Pogledaj kolika mi je linija života. To je moja Ksenija, isto. Uglavnom, kad je krenuo, Kosta, unuk, kaže, ajde, deda, čao, idi i kaži tamo tvom šefu da te ne nervira. Ja ću doći, sve ću da ih prebijem. Te noći sam bio u tejpu, znači u montaži. To je otprilike... Znači imamo ovaj lim gde je. Pa znači prvi sprat, pa onaj međusprat, pa znači tu iznad, ovde je letva ova jedna. Ajde, ajde, kipa, ajde, brzo! Emitovao sam vesti koje su išle u 2 sata. Krenula je špica, studio i u trenutku kad je krenuo prvi prilog, onda je udario projektil u zgradu. Napisao sam 2 sata do 2 sata i 5 minuta. Onda sam upisao 2:06, trebalo je da krene nešto novo, počeo sam rečenicu i tako je ostalo. Eksploziju nisam čuo. Čuo sam samo lomljavost, radeću, mislim, oko sebe i totalni mrak. Ja sam čak pokušavao da vidim prst ovako ispred svog lica, nisam mogao da ga vidim, jer bilo je dosta dima. Počeo da pada šut, naravno, dozgo. Mene je po glavi udario onaj roštilj. Ja sam mislio da sam izgubio oči, mislio sam ne vidim. Nešto žitko na glavi, uplašio sam se da je možda na masa. Mi smo odmah došli ovde, uključili televizor i videli da nema ni slike, ni tona. To je bilo tačno 26-27 minuta. Onda sam prebacio na prvi program, vidim crno, drugi, treći, sve crno. Znao sam da je televizija pogođena. Utrčala je u sobu, probudila me, počela da plače i da vrišti da je televizija gađana. U 2:30, mislim, tako nešto je kum moj zvao i rekao da su gađali Abrdarevu. Stoji jedna patika, ja sam gledala onu patiku. Danima sam gledala tu sliku da vidim, a on je imao cipele, znači nije Nebojša bio tu. Mislim da sam i tog trenutka znala da je nema više. Apsolutno. Po mojoj reakciji, potpuno sam bila smirena, šokirana, ne znam. Sam rekla, Ana, ništa, sad mi ne možemo da uradimo, sad ćemo da se spremimo, da se obučemo i da idemo dole ispred televizije. I odmah smo otišli ispred zgrade, bili smo oko 2:30, 2:20 do 3. Videli smo ruševine, ali nismo znali da je Darko u tom delu zgrade. Nisam imala snage tamo da odem i nisam videla tada kako je to izgledalo, pa sam se nadala da je, eto, možda negde živa. I ona je vrištala i kažu vam, i šta ćemo da radimo ako je poginula, ako je nema? Pa kažem, ništa, Ana. Zahranit ćemo je pored babe i dede. Nastaviti da živimo kako znamo i umemo i moramo. Nažalost, tako je i bilo. Otvori u vječnoju pamjat. Ona je Branka Bosković, toga uvek je 2 dana bolesna. Volim da nikom.
Jaca to večer kad je pošla na posao, ona je rekla ja ne znam zašto idem, verovatno će gađati. A ako nešto osjetiš gusto, sedaj prvi taksi, beži kući. Izletao sam iz kreveta, upalim, nema prvog programa, nema drugog, nema trećeg. Zovem šminkernicu, daje za uzeće, zovem košutnjak, zvoni, niko se ne javlja. Nazovem prvi taksi, uskačem i bežem u televiziju. Višao sam okolo i ušao iz takozi. I popao se gore do šminkernice, prošao gore. Od drugog sprata i uvijek ono mrak, curi voda svud sa nekom baterijskom lampom. Pretraživali onoga, vikali jeca, nema ništa. Međutim, posle su mi kasnije rekli da su oni iznali nju pored mene. Ali da mi je neko okrenuo da me zovno, dok sam se okrenuo da je ne bi vidio. Još! Puš tamo! Pape, molim, drži! Neko će da prepozna po prstenu možda. Stavite ovdje prsten, ovdje piše Vladica. Evo je, to mi nije napravljeno. Evo, to je najteže. Ja gledam, ja mislim da su njeni, ali nisam siguran. A s druge strane, ono ljudski računaš, nije to njeno, to je neče tuđe, znači će živjeti. Stalno se vrtim i očekujem da će se odnekud pojaviti. Zna se da u napadu na Pink, Košavu, TV Novi Sad, niko nije stradao. On mi je govorio, ma neće doći do toga, vidiš da nigde niko nije stradao. Ni u MUP-u, ni u SUP-u, ni u CK. A sve je bilo prazno. Gde je vojska, gde je sve ostalo? Kasarne, sve. Vojni objekti su bili prazni. Da. Znam, samo sam pitala, pa dobro, tata, mislim, hoće li vas neko skloniti? On nije, ni tad mi nikakav odgovor nije dao, samo je onako skupio usta i kao, da, da, hoće. Ja se sećam trenutka kada je bombardovana zgrada CK na Ušću. Tada je tu došao i gospodin Komrakov. Pošto ja nemam, nisi imao ingerencije prema RTS-u, ja sam mu tada samo skrenuo pažnju da to što se dogodilo CK može se dogoditi i RTS-u. Mi smo želeli da živimo svoj život zajedno sa vama, da se radujemo običnim, malim stvarima, da starimo uz vas i vašu ljubav. Mi smo se mnogo slagali, mnogo smo slični. On je ličio na mene i na oca. Mnogo smo se lepo slagali, živjeli, dogovarali, sve. Zet je ušao i muž nije mogao. A ja sam žalila i žalim i danas što ga nisam videla zadnji put. Zašto nisu evakuisani? Ja bih voljela da mi to rukovodstvo RTS-a odgovori. Oni su mislili da će biti mnogo više. Ja mislim da isto, da je njima žao. Ja. Da je njima žao što ih nije bilo više? Zato se zato što pa se zato zato. Pa od 16 nije bitno. Mislim da taman da je poginulo svih 150 ljudi, ništa se ne bi desilo. Niko ne bi ništa rekao. I se stalno pitamo, ja i svih ostalih 15 porodica, mi stalno pitamo zašto. Ja sa NATO nemam ništa, to se me ne tiče, čak i ne znam šta je to. Ja sam poslao sina da radi kod Milanovića i kod Komrakova. I hoću da kažu šta su preduzeli za moje dete. Zašto gospođica Lenar, Milanović, Čukić, Komrakov, što nisu sedeli? Gde su oni bili tu noć? Pitajte ih. Te noći je dežurni novinar u redakciji Kulture bila Natalija Sinanović. U jednom trenutku u prostoriji redakcije Kulture se pojavio gospodin Dušan Vojvodić, zamenik glavnog i odgovornog urednika informativnog programa na televiziji, koji je otac Natalije Sinanović.
On je nešto porazgovarao sa svojom čerkom. Natalija se malo unervozila. Njene reči neću nikad zaboraviti, a bile su... Nemojte ništa da me pitate. Dovoljno ste veliki da shvatite šta ovo znači. Samo mogu da vam kažem da ja neću biti u ovoj zgradi za vreme uzbune. A Milanovića je strela jedna moja koleginica. Ja mislim da ga je strela na ulazu u Takovsku. I onako unezvrna, pošto ona stanuje tu blizu, majke Vrosime i kaže šta su gađali, šta su pogodili. On je rekao kao, ba ništa, kaže, ovaj glavni ulaz, samo da nas uplaše, valjda. Nakon bombardovanja je odmah bio tu, znači, pretpostavljam da nije išao kući, nego je tu negde sedao, sigurno. Jer se odjednom pojavio, ne može čovek koji je otišao, recimo, kući za tako kratko vreme, odmah tu da bude. Došao je odmah, valjda, i Komrako i Milanović, pa ja ne znam, desetak minuta posle ili pet minuta, ne znam, ali relativno su brzo došli. Sad, gde su bili, ne znam. Pola govora smo stigli da je i mikrofon prekidao ovo, moramo. I čulo se i nije se čulo. I kiša je bila i odjednom se to razišlo i bio je kraj. To je bruka i sramota za samu televiziju, a porodice jednostavno su bile zatečene. Pa su prisustvovali tome. To je bila komemoracija, nazovi komemoracija za tih šest prvih žrtava koje su pronađene. Lila je kiša, napolje to nije ličilo na komemoraciju, to je bilo opet neko ovaj poniženje. Držati komemoraciju na sred ulice, ispred Deligradske, ispred kapele, to je van pameti, to nije komemoracija. Nekoga je delio sat, nekoga minut, a nekoga sekund od smrti. A naše kolege koje sada ispraćamo nije moglo, nažalost, od smrti da odvoji ništa. Kad je on rekao da je pomenuo imena, naši novinari i onda su iz publike počeli da mu zvižde. Ali on je, kaže, bukvalno utrčao u kola. Još neku rečenicu je pokušao da nešto kaže, valjda šta je to bilo i ode u Božju materu. Njih danas ispraćamo u priču, ispraćamo u legendu, u istoriju. Neki su trčali za kolima i vikali ubice, ubice, ali... I posle više nije nikad održana ostalim žrtvama nikakva komemoracija. Darko je tih dana kad je dolazio s posla ujutru oko 8-9 sati, pošto ja nisam radila, ja sam ga tada viđala. Kaže, kad dolazim, tako mi je lepo kad pogledam u toranj. On mi je simbolika nekako ovog našeg dela i ne bih voleo da ga sruše. I tu noć u oči njegove sahrane su ga srušili. Ne možeš da zahranjava pod sirenama. Ono je strašno bilo. Mislim, to je bilo užasno. Užasno na manastirskom groblju. Ne znamo da li će da gađaju onu masu. Kad smo došli ovde, onda je kao počelo, ušli u kuću, onda je krenulo gađanje Srževice. 25 godina uložite u dete. Pa nisam ja uložio u piksnu, nisam uložio u ovo. Hiljado puta sam mu zakidao, nisam imao dovoljno da mu pružim. Ali sam ga izveo na put, to je čovek, to nije dete, to je čovek. I to su ljudi tamo koji su poginuli. Ko je to mogao sebi da dozvoli da takav luksus da nečim životima se igra? Ko je to mogao da dozvoli? Baš to večer kad je pošao na posao, ovaj, pred kad će poginuti, on krenuo kolima, ja išao da zatvorim kapiju, kao ajde srećno. I posle se setio što mu reče ajde srećno i pogine.
Dve osobe su ostale neidentifikovane na osnovu svih iscrpljenih sudsko-medicinskih metoda identifikacije, iz čega se može izvući zaključak da su njihova tela najverovatnije bila najbliže tom mestu eksplozije, da je došlo do takvog raskomadavanja tela da nisu uspeli oni radnici koji su radili na licu mesta da nađu bilo kakve delove mekih tkiva koji su se mogli na kraju i tom analizom DNK identifikovati. Nije pronađen uopšte, ništa od njega nije. I Dragojević, Dragorat, Dragojević isto od njega ništa nije pronađeno. Pa bi za njih dvojicu zajednički spomenik pravili tu. Tu su praktično i sahranjeni, poginuli sahranjeni. Nemaju drugog groba. Nemaju ništa. Od Siniše ništa nisu našli. Imao je ključe od kola, imao je ličnu kartu, imao je propusnicu, onu, sat, ne znam šta je sve imao. I da ništa uopšte nije pronađeno. Ama ništa. Čujemo mi da ovi bombarduju, da i Studio B kaže pogođena zgrada RTS-a. I već su slike pokazali neke kako se spašavaju i viču Marija, Marija. I ja kažem, evo Marija, šefica, spašena. Marija, hoćeš da krenem s tobom? Ne, neću, sve je okej. Šta je s Angelinom? Jedan mladić okrenu ovako, isti Siniša. Iz profila ono. Iz profila, isti Siniša. I mi oba dvoje kažemo, eno ga Siniša, spasio se. I to nas je nekoliko dana držalo tako. Sve su misli, spasio se, javit ću se. Samo sam se tešio, mislio sam, možda su izašli. Možda je rekao, nestalo struje. Pa sve smo se nadali do ujutru, računali smo, ako je on, negde je tamo su ga zaposlili nešto, da pomaže šta znam i doći će. Kolima. Međutim, kad je prošlo 8 sati, 9 više nisam imao. Ali kad sam pogledao posle snimke na Studiju B, prve koje sam vidio u vestima, ne znam, pola tri koliko je bilo, mislim, bilo mi je sve jasno. Znao sam gde se nalazi master i gde se nalazi blok. Blok je bio odmah iznad mastera. Bilo mi je sve jasno. U našim redakcijama, montažama, studijima, na predajnicima provodimo dane i noći. Jer on je radio i prvu noć kad je Tatjana Lenar čitala ono upozorenje ili pretnju NATO paktu ili šta ja znam. Ono izdiktira to, pročita i ode i sede u kola i ona i Rica. Ristić Sede u kola posle dnevnika i ode, pošto se vidi sa prozora parking dole. I kažem šta mi da radimo, da li idemo u sklonište, kako ova pročita i ode. Neka Clark puca, mi ga čekamo. Obaveštavamo ga da smo u Takovskoj 10. Da baš ne kažem na kom stepenu geografske širine i azimutu, neka to sam pronađe. Pa znate šta, ja kud god idem, ja sve očekujem da ću njega sresti. A, on se okrenuo na meni. Da vam se okreni prema kameri. Naše vreme, ajde. Šta ja da radim? Šta da radi ova žena? Šta da radi moja ćerka? Šta da radi njegova? Šta da radi? Nije to 16 porodica, to je 16 rodbina, 16 komšiluka, 16 prijatelja, 16. To je mnogo, to je veliko zlo. Koliko nas boli što smo ih izgubili, još više nas boli od koga smo ih izgubili. Od kakvog bahatkog i oholog sveta. Da putuju po svetu, da voze besna kola, da žene svoju decu. U momentima i u danima naše velike žalosti i tuge. Ne znam, njih nije briga. Njih nije briga što sam ja ovde sama. Njih nije briga što ja ulazim u ovu sobu, što treba da otvorim ormar pa da vidim stvari, da izvučem fioku. Ja ne smem. Ako otvorim imenik, ne znam da ga otvorim jer vidim njegov rukopis. Pogledam u te slike. Znam da živim sa njima.
Znamo da je naš gubitak konačan, ali nadamo se da će doći vreme kada će biti suđeno za sve učinjeno i neučinjeno. Bilo mi je vrlo teško da objasnim porodicama oštećenih radnika da je politička situacija takva da protiv ljudi koji čine poprilično snažne poluge režima, protiv kojih želimo da pokrenemo krivični postupak, da je nemoguće protiv njih sada u ovim uslovima pokretati bilo kakav krivični postupak. Ima dana kad ne znam šta ću sa sobom, kad mislim da ću da poludim. Ljubiti dete je ogroman bol. To nije prirodna pojava, znate. Ja sam razgovarala sa poznanicima, sa prijateljicama, sa ljudima koji su isto tako izgubili decu. Nema tu smiraja. Ste stalno tužni, samo nekad manje, nekad više. Ali ste tužni i gotovo, vaš život je promenjen. Nema tu više ni radosti, niti. Obeleženi ste za ceo život. Svaku noć, pre nego što legnem, uđem da se pozdravim sa njom. Da poljubim košulju koja još uvek miriše na nju. Dan danas i ne znam da će ikad u njenoj sobi gasiti svetlo. Neću da bude u mraku jer znam da nije u mraku. Danas nemam snage da odem do Obrdareve. Po meni su njihove duše tamarani, su rastvoreni svi u param parčeta tamo. Za sad ne znam šta ću joj reći. Zaista ne znam. Njen otac je bio pošten. Dobar, vredan, sa mene najbolji čovjek na svetu. Šta da kažem, tata ti je bio pošten, vredno je radio. Neko tamo u svetu imao veliku moć. Mnogo velike pare, pa je poslao avione da gađaju to mesto gde je tata radio, a neko drugi nije se potrudio da ga zaštiti. Vidjet ćemo da li ću umeti da je dam neki pametniji odgovor, osim ovog što sad kažem. Vreme će pokazati. Molim. Da li je gospođa Tatjana Lenard tu možda? Ne, ona je u skupštini, ja mislim. Trenutak. Direktor opet nije u kancelariji. Bio je jutros jako kratko, sada je u gradu na nekom sastanku i ja ga očekujem oko dva da se vrati. Izvolite. Da li gospodin Vojvodić želi sa nama da porazgovara? Pošto niste ko Mrakova traži. Halo? Da? Niko sam ja, njegov lokal, samo trenutak jedan. Ako Mrakov sve što imao da kaže, on je rekao u novinama. Halo, da? Da li je gospodin Vojvodić tu možda? Evo, trenutak samo. Hvala. Ne želim da komentariš, no comments.